すっごovdje šta se radi, čuva se ovaj most, šalim se. Dakle, završio sam jutro s tu pevačku probu koju smo, zbog koje sam i došao, i celo jutro pada kiša, sad se razvedrilo i od nekud pojavilo ovo sunce, nemam pojma kako će biti do kraja dana. Htio sam da obiđem neke stvari danas, ali ne znam da li uopšte mogu da krenem. Sad ću da vidim malo, da sačekam, neki crni oblaci gore nešto opet navijaju. Naravno, probao sam pazarske ćevape u roštilju šadrvan ili šadrvan, kako kaže. Ono što je ludilo ovdje, to je saobraćaj i sve funkcioniše na ruku. Da, ima neki pandor tu nešto, ali vidiš, ovdje je haos. Zaglavili se, a je, upravo me prestreo upravnik pozorišta pa sam prekinuo. Sad idem da se vidim sa ovim Rifketom kog ste vidjeli, koji je pevao, popijem piće, pa ću posle malo da vam snimim grad. Drugari, krećemo do, ipak, do Đurđevih stupova. Ne znam da li će da padne, ako bude pala, slonit ću se. Ali ne mogu da dođem ovdje da ne obiđem. Thank you.
staje.